Vučića podržavaju Amerikanci, Englezi, Nemci, Francuzi, Rusi. Kako da srušimo Vučića kada ambasador i Zaharova kažu da je prevrat u pitanju? Znači, svi mi koji smo protiv kopanja litijuma, mi smo strani agenti i verovatno smo protiv Rusa. Ne, mi svi koji smo protiv litijuma, kopanja litijuma, smo rusofili. Samo amerikofili podržavaju kopanje litijuma, što je uništavanje i trovanje celog srpskog naroda. Kopanje litijuma i svi kopanja što su predviđenje je u stvari pretvaranje Srbije u jedan ogromni Jasenovac. Meni je rekao dr. Jago Šajčević, on je nekadašnji direktor javnog preduzeća Nuklearni objekti Srbije. Je to ono što je mi snaga naroda? Taj jadarit, na primer, da je to jedan, kaže, potpuno beznačajan kamen koji nema neku posebnu svrhu i da uopšte ta priča oko litijuma jeste vađenje litijuma iz tog jadarita i sam taj proces je toliko užasan da ne može da ne devastira sredinu i da zapravo taj, da uopšte nije neko bogatstvo ili sreća što imamo to, nego da je malte ne, da je prokletstvo što imamo taj jadarit, da on nizašta nije faktički, nego samo je, postoji način da se iz njega izvuče litijum, a litijuma ima u mnogim drugim elementima, ali eto, kad je u pitanju naša zemlja, mi ga imamo u tom jadaritu. I da je to najprljaviji postupak vađenja litijuma je upravo vađenje litijuma iz jadarita. Znači, ubijanje Srba s jadaritom, a u koncentracionim logorima u Nemačkoj, u Poljskoj, neki gas je bio kojim su ubijali zatvorenike, ove logoraše. Ono što je bitno, taj, kako se zove, što hoće da prave te litijum, je pase. Prave se baterije od natrijuma, od soli, koje imaju mnogo veću kilometražu. Kupovina automobila na struju je test inteligencije. Samo glup čovek može da kupi auto koji ima bateriju, kad ga neko čukne, auto se zapali. Jer se baterija pomeri. Čukne. To je problem. Drugo, zamislite, krenete sa automobilom koji ima domet 500 km i 600 km na kopaonik za vreme na snežno vreme, dođe do nekog sudara i vi sa detetom, ženom, sedite u kolima 4 sata i istrošite svu struju. I šta se događa? Kuda idete onda? Dođe čika sa kanticom da vam sipa malo struju u rezervuar. Jok! Znači da si glup kad si kupio električni automobil. A ono sa hibridom, ok, to je nešto drugo. Ali auto na struju, Ford je nedavno rekao, juče, preključe, vlasnici Forda, kaže, ako se ne vratimo na unutrašnje sagorevanje automobila, možemo da zatvorimo fabriku. Naravno,